Kao što znate, sinoć je bila žurka. Bilo je prelepo, dešavalo se sve i svašta. Mi malo stariji smo pokušali da učestvujemo u svemu tome, međutim, bili smo onako verni gledalci svega toga, ali zaista je bilo svega i svačega i bila je prelepa žurka. S tim što smo malo, evo da se izvinamo DJ Nebi, na kraju malo smo mu... Da se iskešira to, da ćemo svi po 10 eura i to je to. E se slažete? E se slažete po 5 eura? Ne! Lilijana koja je inicirala situaciju... Po 5 eura! Po 5 eura 10 svi da damo, može? Ne! 500 eura, to je 27! To je 10 puta... Po 20 eura. Ne, po 12 eura, 12 i po eura. Po 12 eura, može? Ko diže ruku? Za 12 eura, može? Ja ne mažem. Dobro, dragi gledalci, nastavljamo dalje sa temama. Ivane, mogu li da kažem? Možeš, upravo sam teo da te pitam. Šta se to noćas dešavalo između tebe i naše poznate...